bude onako u programu, ali sada ste ih pitali ponosom, sve bi vam to rekli. Svako njih bi vam to rekli. I još mnogo dosta toga, verujte mi. Ja gledam da ti mlađi uzrasti kada dolaze na probu, da ne bude mama, tata, baka, deka me teraju, ne. Nego ono što smo danas radili, da oni to željno iščekuju i to je najveći uspeh za nas kad ja vidim da oni ulaze nasmejani na vrata i dolaze na probu. Jovana, uz folklor uvek ide i reč putovanje. Dakle, neizostavni deo vašeg, naravno, koncepta i rada su i ta putovanja i to je ono što je zaista prelepo. Koliko je vama to izazovno i kako izgledaju putovanje? Pa ja mogu da pričam iz svog iskustva isto, s obzirom da su turneje isto obeležili isto jedan deo mog života i igračkog iskustva. Pa prvo od samog skupljanja u autobusu, druženja, dugog putovanja, što se kaže mi mladi kada čujemo ja putovaću ne znam nijakoliko sati do nekog mesta, nama je još draže što putujemo toliko sati jer su ti trenuci u autobusu nezaboravni uz takva druženja i to stvarno ostaje uspomena za ceo život. Jeste, kao uspomena za ceo život, a onda sve zavisi gde idete i u koju zemlju idete i upoznajete kulturu i tradiciju te zemlje, pokazujete vašu kulturu i tradiciju i onda se sve to prožima i stvarno, ja kažem, ostavlja se jedna velika uspomena i za nas i verujem i za ljude koji su nas tamo prihvatili. Upravo tako i znam mnogo roditelja kažu, ma da ću dete na folklor, prvo što voli, a drugo što zaista imaće priliku da upozna kako svoju kulturu, tradiciju, ali i tako tradiciju, kulturu drugih zemalja i to je zaista ono što je veoma važno do tog najmanjeg i najranijeg perioda detinjstva da ih učimo upravo tome. Jeste, ja moram da napomenem recimo Moskvu i grad Vladimir u Rusiji kada smo bili. I upravo što ste rekli, njihova kultura i tradicija kada smo bili u Vladimiru i kada smo dolazili, kada su oni dočekali nas sa njihovom pesmom, sa pogačom i sa solju, nama su krenule suze radosnice. Tako da, ali bih se nadovezao na Jovanu, jeste dosta toga lepog, ali ta turneja putovanje kreće mnogo toga ranije, mnoge pripreme i onda slatki stresovi onih koji ih vode, jel tako? I uzbuđenje, pretpostavljam. I uzbuđenje da to sve protekne na jedan fin način i da svi odemo zdravi, živi i da se tako i vratimo. I uvek pričamo o našoj deci od malih nogu, da tamo je prvo njihovo ime, tamo je Republika Srbija, pa kulturno-umetničko društvo Jana, pa je tek njihovo treće ime na mestu, da oni jednostavno predstavljaju našu Republiku Srbiju i da mislim kogod ode na bilo koje putovanje, da treba da se diči time i da se ponosi, pogotovo kada je u inostranstvu, a takođe i ovde, naša zemlja, prelepa Srbija, toliko znamo, odnosno koliko ne znamo o nekim krajevima i onda to deca spoznaju. Upravo tako i evo za sam kraj takođe smo pripremili za sve naše gledalce jednu posebnu pesmu koju će da nam izvedu dve grupice, je li tako? Jeste, izvešće dve grupice, to su Malci i Školica folklora. Antonina Knežević će odrecitovati jedan kratak recital od našeg čuvenog čika Jove Jovanovića Zmaja i taj recital poklanjamo celokupnom ženskom rodu, naglašeno ka majkama za predstojeći praznik i normalno moramo dotaći naše Kosovo, završit će sa pesmom Oj Kosovo i ako mogu samo da iskoristim priliku da se zahvalim Jana Radio 2011. u osnovnoj školi Mihajlo Pupin i tu smo u njihovim prostorijama, trenutno direktoru Momiru Filipoviću i celom kolektivu na podržavanju kulturne tradicije i na pomoći kulturno-umetničkog društva Jana. Hvala vama pre svega što ste ovoga jutra bili naši gosti i što ste organizovali ovo pre svega gostovanje i što ste nam se predstavili, odnosno vaše kulturno-umetničko društvo Jana i naravno nastavite da upravo se bavite poslom koji vam očigledno ide najbolje od ruke, a to je pre svega očuvanje naše tradicije kulturnog identiteta i pre svega jedne dobre priče i dobrog uticaja na samu decu, jer ovo folklor zaista i tekako doprinosi samom razvoju naše dece. Hvala vam još jednom, naravno za kraj ćemo čuti Malce. Uhvatit ću zračak sunca.